Šta na displeju je kupali? Pa dobro, nije bitno. Mi hoće kažeš da sam ja moderniji, a ti si analogniji. Ćao, Maro. Kako si? Evo, uspavna lepotica. Kako mi je ova dvoječica ovdje? Ova što se šutira po ceo dan. Jel počela da se šutira? Lula je bio zlatan. Stvarno? Zlatan. Šta radimo danas? E, pravimo nešto brzinski, obzirom da sam se jedva ko mečka pokrenula. Dobro mečko. Jedno je kad ja sebi, kad sebe nazovem mečkom, drugo je kad me ti zoveš. Dobro. Onda neće, onda će te zvati Maro. Da, Marina je sasvim u redu. Marina. I prihvatljivo. Hvala. Dobro. Pravimo kolač iz detinjstva većine ljudi. Koh. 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 Što bi rekao Lule naš? Oh. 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 E, pazi, postoje varijacije na temu. Sa ovim onim prelivom i tako to. Ja idem sad na onu varijantu, znači bez preliva, običan koh kao što smo ga svi, kao što ga svi znamo iz detinjstva. Da. Da naglasim, kolač sa mlekom. Da, kolač sa mlekom. Ovaj, ja sam ga jeo skoro sa prelivom od karamele i to mi se nije svidjelo. I zamolio sam Maru da uradimo klot koh. Oh. Oh. Ako je to ikako moguće. Dakle, samo onaj koh bez, samo onaj fil bez preliva od ozda. Kolač bez... A vama je na volju. Vi možete da stavljate šta hoćete posle od preliva. Baš tako. Znači, ovo je kolač, ja ga pamtim iz vrtića. Zaista ga pamtim iz vrtića. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jaja. Ne, nego 5. 5 jaja. Nešto ti matematika večera super ide. Gledaj, moram da naglasim. Kako ja to imam običaj da kažem, moram da naglasim. Ovo je recept moje pokojne tetke. Po kojoj je ona pravila kolač svoje deci. Međutim, ja sam morala da umanjim za jednu. Znači, 6-6-6 ide. Zapravo, 6 jaja, 6 kašika brašna, 6 kašika šećera, 6 kašika pšeničnog riza. Ja sam za jednu umanjila. Znači, 5-5-5. Okay. Ako pravite, pravite sa 6. To je originalno. Zavisi, ako ima vas više u kući, vi pravite sa 12. Baš tako. Uglavnom, mora da bude, znači, koliko jaja, toliko brašna, toliko... pšeničnog riza. 5 kašika šećera i 5 jaja mutimo. Penasto, mutimo mikserom. Znači to je 5 kašika. 5 kašika. Gram ima nešto. Nema gramaža, ovo mora, žao mi, ovo sve mora na kašika da ide. Zaista, jer takav je recept. Takav je recept. Znam, nego mi je teško. Čekaj, stani da upalim režu. Stani, skoči. A, ajde. Morat ćeš da prevodiš, stvarno mi je žao. Ajde. Ja kad mogu... Režno pališ gore dole. Da, na 150. 150 gore dole. Da, baš tako. Okej. Okay. Jao, što je vruće. Jao, mikser. Da, i to malo poduže. Stvarno? Da. Penasto, skroz penasta masa mora da bude. 1, 2, 3. Ajde. Oh, i to ti penasto. Pa ti vidiš penu, brate? Šta i to ti penaste, ali ovo nije pena? Pa ne znam, pitam. Ne znam kako u tvom selu ovo zovu, ali u mom selu zove pena, brate. 5 kašika pšeničnog riza. Pšenični griz? Da. Jesmo koristili to do sada? Nismo. Jesmo. Na vezi. Jesmo, jesmo, ja mislim da je išlo. I 5 kašika brašna. I na kraju ćemo ponovo pali mikser, ali zaista samo kratko se sad sjedini. Ajde. 1, 2, 3. Maro, sestro slatka. Gotovo je smisla. Aj, majke, ti nađi neke recepte gdje možemo i da pričamo. Gdje se samo muti, kujim te Bogom. E, posljednja... Stavka, prašak za pecivo. Prašak za pecivo, dobro. Da, da li će nama ovaj C Market nekad platiti ovo što mi njih reklamiramo? Ja ne znam, ne bih znala stvarno. Dobro. Ali ovaj... I cijela ova jedna... Cijela kesica jedna. Jeste. Uh-huh. E sad je ovo neki, ovo su novi trendovi u pitanju, da se prašak za pecivo zapravo na kraju dode i da se meša drvenom kašikom ili ti varjačom. Zašto? To bi trebao da pitaš moju veliku sestru kad je budeš vidio. Ja sam od Draga njima. Velika sestra. Ona je mene posavjetovala, evo ja primenjujem dalje. Dobro. Draga zašto, velika sestra. Zašto ti onaj...
Zašto ti, draga velika sestra, zašto ti to ne radiš po svome, nego po... Zato što treba da se prate trendovi, Zlatko. Ovo ti trend. Što ti nisi kupio retro kameru, nego novu? Pa ja, zbog kvaliteta snimka, da bi ljudi mogli što bolje da vide sve ovo. Ali šta mi vredi kad ti po cijel dan zujiš s ovim đavolom ovde, a ja ne mogu da pričam. Ja mislim, a kad bi moglo sa pilulicama, brate, popiješ dve pilulice, kao Petar Pan, brate, zamisliš hranu, ono, da imaš ili da od ciribu ciriba i da nešto nastane, to bi bilo super. Što je ostavila ona jedna devojka, komentar, kaže, od ovog voditelja ništa se ne čuje. A šta bi te znači trebalo se čuje? Pa u tome je zapomenuta, ja ne znam šta bi tu trebalo da se čuje, da nije bitno da se vidi šta se radi, da se detaljno zapita za sve ovo, da svako zna da odradi recept kako jeste. Zato i nastao ovaj kanal. Jer ja na osnovu slike i na osnovu napisanog teksta nikada nisam uspeo nijedan recept da spremim. Dok sam živeo sam, dok sam sa starijim sinom... Dok si bio srećan. Dok sam sa starijim sinom njemu spremao, ja nikada nijedan recept mi nije uspeo. I dok si uživao u životu. I zato sad YouTube. Gledaj, moram da malo zamastim. Ulje, je li to ulje? Jeste, i da pobrašnjavim. Da pobrašnja, da pobrljaviš. Ja sam davnih dana pobrljavila, posebno sada. Dobro. Elem, kako se ne bi zalijepio kolač. Jel vidiš dobro? Sve si super. Ti igraš za raj, zanemaruješ taktiku. Završit ću karijeru. Završit ćeš karijeru. Niže razrednom vratniku. Jaba. Fakat, tako i bi. Ah, stara, dobra mjuz. Ej, ja ovih dana pevam koliko god da ja volim Bog na nebu, sine na zemlji, ja ovih dana se ubi pevajući bijelo dugme. Znaš? Šta ti se to, brašno? Malo brašno, da, koje ću da rastresem ovamu. Uš, što će da se... Hoćeš da me ostaviš na miru? Poenta je da se... Šta bi ti bez mene da stoji na miru? Živjela srećna i veselna. Volim što završavaš moje misli. Valjda to govori o kvalitetu našeg odnosa. Dobro. Beži... Pa moram da vidim šta radiš. Ako ti drnem, znaš li da su neki dan... Tambure tu. Udri, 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 ujo. Udri, buj. Bože. Sipam maslo ti s meso i ti šta god. Što, ne razmaza to malo? Zlatko, ja s mene molim te, evo kad moram tako da kažem. Bože, što si danas? Ja sam super, nemoj mi kvariti dan. Dan koji svaki dan zivam dok hodam. Ne, ima na bolje. Ustajem nasmejana jer sunce sija za sve. Šalim se, naravno. Ej, malo pre me, danas mi ne rade dete da spavam. Znaš li da me probudilo? Zaista me probudilo. Šut, šut, šut. Biće ženski futbaler, koliko ja vidim. Neka će. Pa, da... Gledala bi ja tebe da se u tvom stomaku događaju. Takve čudne stvari. Oh. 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 Što će mi se... Lola obraduje sutra. To da probam. To slatko? Ne, stavili smo... Ja sam rekla da stavljam šećer, a zapravo sam so stavila. Dobre. Elema, elema, elema bonda. I šta sad? Ide u rernu. Čak samo malo da ga... A li treba da čekamo da se rerno ugasi? Ne, mi ćemo odmah da ubacimo. I dok ne dobije boju, brownkastu boju, znači... Nekom će trebati 15, nekom 30, nekom 20 minuta, dok ne dobije lepu boju. Ostaje u rerni da se lepo ispeče. Kad se ispeče kolač, pravimo smesu sa mlekom. Ili ti mleko, šećer i ludilo. Ludilo, dobro. Izmakni se, rerna samo vrela, prevrela. Idemo. Raz, dva, tri. Malčiki. Plamene zore, bude me isna. Vidimo se. That's it. Pozi, mano. E. U
upalio sam snimanje, Balan. Jel ga vadimo sada? O da, ja sam ga malo čas na štek izvadila. Mhm. Ovaj, samo da bi proverila, da bi ga izbockala. Da bi bockala čačkalicom. Da bi bockala, zato sam nagice spustila. Zašto si bockala čačkalicom? Da vidimo da li je testo gotovo. I šta znači? Testo je gotovo. Kako si saznala to? Kad čačkalicu napadeš? I kad nema ostataka na čačkalici. Na čačkalici. Da. Okay. Elem, pokrivam ga i sada, aj, palim mleko. Koliko ti ovde mleka? 8 decilitara mleka. Pališ na? Šesticu. Ovo je samo malo da se zagreje mleko, pošto je ovo mleko iz tetrapaka, znači nema potrebe da se ono prokuvava. 8 decija, a da, vidi se onda, vidiš onda je litar. Kozala laže, rog ne laže. Da, vidimo onda, vidiš, ima litar naslikan, znači nije litar, 8 manje decija. Od, da. I sada dodajemo jedan vanilin šećer. To je ovo ovde. Jeste. Mm-hmm. Jedan vanilin šećer dodajemo u mleko i dve kašike običnog šećera. Dakle, ovo je samo nekoliko minuta da zagreje mleko, da bi kad budemo prelivali Jedan i dve. Ako pravite sa merom od 666, ide litar mleka. Samo da napomenem. I dakle, samo laganica. Laganica, minut, dva, tri, da se šećer otopi, da se mleko samo smlači, inače teoretski nema potrebe da se ovo mleko prokuvava i tako to, ono, do tačke ključanja, jer je, kao što rekao, mleko iz tetrapaka u pitanju. Uh-huh. A ako uzimate sveže mleko, onda naravno, Mati. Morate ga prokuvati. Prokuvati. Da. Koliko minuta to treba tu da bude na tome? Ne duže od 3-4. 3-4 minuta. Da, brzo će se zagrejati. Dobro, Mara. Dobro, Maro. Lako noć. Gotovo, jel? Znaš kako, nisam sigurna da li ćemo večeras degustaciju, da li ćeš ti... Hoću. Zato što mu treba. I znaš šta, onda može se dogoditi da te ja pozdravim, da odem u svet snova, pored mog Lole. A ti si sam snimaj, pošto mora dobro se oladi. O da. Pa ne znam, vidjet ću, onda će možda super. Može i to da se dogodi. Mislim, u principu, može se i to pojesti, ali poenta da dobro mleko upije ovaj, pa ti špenje da u stvari da dobro upije mleko. Uh-huh. U tome je samo kvaka. Bilo bi lepo oni koji su gledali do ovog momenta, znači do ovog trenutka, i oni koji žive po dijaspori u inostranstvu, da napišu, ako znaju kako se koh zove na stranjskom jeziku. Gasiš? Gasim. Ajde. Ćao. Jer siguran sam da ima i naziv i na engleskom i na nemačkom. Samo ja to ne znam. Kolač sa mlekom, ja mislim da bi bilo sasvim dovoljno i sasvim okej ga nazvati. E, elem, mleko je toplo. Uh-huh. Zagrejalo se. Uh-huh. I odmah ga sad staviš. Da. I sad ću ja da krenem polako da ga prelivam. Juh. A vidiš kako kom brzino upija. Da. I ovo što će biti smežuran, znači nemojte da frka panika i tako to što će izgledati kao sunđer bob. Mora da izgleda tako. To nije strašno, ne, jer nije. Po pravilu tu ide i filat karamele preko. Nije to pravilo, pravilo je da pre klot, ovako. 30 godina kad sam bila u vrtiću nije bilo tad filat od karamele i ostavi preliva, nego se koh se pravio ovako. Mhm. Okej, okay, ja ga i želim tako. A ovo su varijacije na temu. I ovaj, dakle, polako nalivajte. Probajte da to bude ravnomerno. I sve to sad sipaš. Mhm. Pa on će se popiti ovo. Stvarno? Da, da. Malo je vruće, kako bih ti rekla. Malo je čevru. Malo je čevru. Uglavnom za ove tople dane, super brzinska. Evo, ja ne znam, vreme pripreme je pečenje u režiji, nama je stajalo 15 minuta, plus ono smućkanje, znači za pola sata imate super kolač. Proces hlađenja je malo drugačiji, malo duži, ali ne mari.
tu, Zlatko? Tu sam, tu sam. Delo je kao, kao da si uspavan. Tu sam, tu sam. Gledam ovu situaciju ovde. Situacija? Aha. Dobro. This situation. Tako. A što ne prospeš to sve odjednom? I da ti ostane na jednom mestu, a onda ćeš da mi kažeš kako je negde tvrda, negde sočan. I ko će te slušati, što bi rekao tvoj brat? Eto sad. Aha. Što će sin da nam se obraduje sutra kad ga vidi. Ja, kad vidi, oh! To je to. Oh! Znači, mama mu često pravi, oh! Oh! Oh, jer on voli da jede, oh! I sada ću ostaviti kolač, znači mleko će upiti. I tamo za... Dok se oladi. Neko vreme dok se ladne, onda možeš... Da pravimo... Degustaciju i serviranje. Možda sa mnom, možda bez mene. Vidimo se, Mara. Ćao. Ćao svima. Ćao. Dobro večer, poštovani gledalci. Imao sam pad imuniteta, mala temperature i samim tim nismo bili u stanju da snimamo. Ali smo to večeras uradili. Malo se bolje osjećamo. I Marina je snimila oh! Oh! Mlečni kolač da ne može biti bolji. Siguran sam da ste svi već probali ovaj kolač u nekom momentu, u nekom trenutku. Mi ga često jedemo jer ga naš Luka obožava. Tako da ću sad već poznat kolač da jedem. Da degustiraš. No i kako je to lepo mekano. E, treba ovako mleko kad takneš od ozgo, jel možeš da zoomiraš malo ovde? Mogu, naravno. Onako, kad takneš, a ono mleko se vidi, jel vidiš? Čekaj. Da, vidi se. Vidi. A to je to. Mekan kao duša. E sad, vama je na želji po volji. Vama je na želji. Ako imate želju po volji, udarite mu glazuru. Po kafićima sam često viđao koh sa... Pardon. Sa karamel prelivom. Mi smo to isključili. Luka ga neće, je li tako? A ja nisam neki ljubitelj karamele, to je jedino kamerman. Nisam ni ja. Ovaj oh, koh, kolač je odličan. Tako je jednostavan. Nema za pola sata se pravi. Nekako to mekano, vidite? Eto, to je duša. Kako je dobar. Evo, već je bolje od prošlog. Ej, ja moram samo da naglasim, ovo je znači pšenični, postoji nekoliko recepta, vidjela sam sve i svašta, ali ovo je sa pšeničnim grizom, akcenat na pšenični griz. Onaj mali na kutiji Budskoj ili kako već, gde živite pa. Onako autentičan ukus. Iz detinjstva. Baš, to je meni asocijacija na vrtić, recimo. Što vama su delili ovu vrtić, jel? Da, mi smo to imali često. Stvarno? Da. Pa lagan za spremanje i jeftin kolač, mislim... Šta misliš da su nam prvi iz krofta pravili? Pa dobro. Uglavnom, dok smo čekali da se ohladi ovo, ako se pitate zašto Marina ne sedi ovde, ona je bila zaspala. I ja sam je ostavio da spava, nisam hteo da sad snimamo degustaciju. Rekao sam, ajde, okej, sutra ćemo da snimati. Ona je rekla, ne, bolje sad, ali ja da ne budem iza kamere, vidi kako sam podbuhla. Nisam se našminkala, nisam sredila frizuru, nisam sredila nokte. Da, nokte imaju veze za spavanje, inače. Tako da ne mogu sada da degustiram. Samo.
Da, rekao, ok, ja ću onda sam, nije nikakav problem. To je to. Želim vam laku noć, ugodna večer, ugodan dan, gde god da ste na ovom svetu. Dobro jutro. Mua. Hvala vam što ste gledali još jednu našu epizodu Život u kuhinji sa Marinom i Zlatkom. Lako noć, Zlatko. Ćao.